na nivou. Toliko puta sam želila da ti kažem ovo što ti sada piše. I toliko puta si bio tu, blizu mene. Bila sam dugo osuđena da te gledam kako ne uspevaš da osjetiš svu moju želju da se približimo jedno drugom. Na onaj način na koji me nikada nisi posmatrao. Ako pitaš zašto ti sve ovo nisam rekla, iako je bilo tako mnogo prilika, i zašto ti ostavljam ovo pismo na ovakav način, ne znam ni sama. Više nego išta želela bih da mi priđeš, i više nego ičeg strah me da o tome govorim. Jer kad bi čula odgovor koji ne ukazuje na to da i ti mene želiš koliko i ja tebe, više ne bi bilo spasa ni mojoj duši. Ovako, samo mi tvoje telo kojem sam maštala sve ove godine, koje mi je bilo koliko god to trivialno zvuči, toliko blizu, a ipak tako daleko. U svakom slučaju, moj život je besmislen bez tebe. Telo koje pati, povlači se pred dušom koja traži mir, za koji sam mislila da će doći s tobom. Majkice, rođime! Sine, momčilo! Jesi ti sigura da nisi negde prilikom sudara udario glavom? U kom smislu, mama? U smislu da nisi gadno udario glavom ko onda kad si ponavljao osmi razred, znaš? Pa nisam! Pa koji put, mama? Pa drugi put kad si ponavljao, Vidim da smo stigli i osjećam nedvosmislenu radost koju bih hteo da podelim sa svima! Tata! Ajde se obradujemo! Dosta bre, momčilo, prekini već jednom! Slušam te već 30 kilometara! Pa sjeba smo se načisto. A se i sa proštenjem uzdigo smo, ko Feniks ptica iz pepela. Odnosno iz piksle. To neka aluzija možda putem asocijacije, a? Ne, to je samo podsjećanje na neke ovako minule događaje putem vrlo karakterističnog detalja. Prosim vas lijepo da čekite. Hoćeš ponovo da kažeš da smo se zbog mene slupali, jel? Ne, slupali smo se zbog mene. Dobro, je, i? A smo ponovo došli na temu. Zašto smo se slupali? Sam ja izgubio kontrolu, a zašto sam izgubio kontrolu? Si mi gasio pikavac u ruku mjesto pikslu! Opa, bato, nos sa oproštenjem, kumo, u leđa! Ne, samo pikavac u ruku! Al ne, u obe ruke i oči, što si odmah krenuo, ili što barem nisi u desno, nego u levo, pa pravo po duplu gladnjaču. I ne, da sam ja, na primjer, vozio. Šta? Ja bi ga redigo. Jedna. Kumo, se sjećaš onda kad sam ga redigo? Jeste, ko što si nas redigo onda kad smo se vraćali sa Plitvica sa večanje. Ajde, u životu nisam vidio tako pijanog čovjeka, nema da pričaš. Naravno da ništa nisi vidio kad si bio u alkoholnoj nesvesti. Jedan se kad vratio da voziš u nazad, nema da pričaš. Je, Kristija, ovo nam je i vjenčanje, i žurnalisti, i kostijum, kad postrada smo. A znači vi ste tad pili alkoholna pića koja meni sad branite, a? Da ne nabrajam. Moj otac je pio, kao što kaže, stara narodna reklama, malo, ali do pokutu. Pio si mnogo, ali loše. Tvoj otac, onda kum Boja, pa onda nešto da se sliko za ilustrovanu, znaš, pa onda neki matičar sa Plitvica, što je taj matičar bio jedna pijena budala, onako u roletina, jedna, on je nešto... Gde sam stala? Ono, kod matičar, onda kad je. Ha, jeste. Celo pre podne su držali glavu pod vodopadom, ne bili se otreznili od više, nemo pijan. Jeste, ali ništa to nije vredno, ne, jer je kum, odvratiš i mene od vožnje, sam gospodin krenuo da vozi. I posle nekoliko kilometara izašao iz auta na 70 na sat. Jer se jedno učinilo čoveku da vidi svog druga iz osnovne škole. Na sred put u planini. A šta ti misliš, gospodin? Šta misliš? A ja sam bre vozio kad niko nije vozio. I kud niko nije vozio. A jako je bio seljačko dete, Slavko je znao upravljati kamionom.
Ti, Mari? Pa ti računaj, ako te stari vodi kuhati za uši, izgledat ćeš ko kokir španijel od majorove žene, ti jasno? Šta se viči, koje ljutite na meni? Dobro, dobro, neka, su znaš, da ne bude posle. Hoćemo li ostatak raspusta i našeg godišnjeg odmora provesti ispred kuće ili ćemo tela prepustiti blagodetima visoke temperature i horizontalnih položaja? Kako je obrazovano! Sve jedno tatino, ona će ti ide u vojsku, brat. Nevjerojatno kak sam se umorila i nevjerojatno kak nam niko nije starije koje lijepo da, se večera mamina ovak stopirala. Pa možda kaži prst nije bio pravi izbor za stopiranje. Da. E, dobro, ajde, kući, važno da smo svi zdravi čitavi s tim. Je, kak bi rekel, vaš narod jebeš bre kola, vaš... Pa nije jebeš kola, nego ajde, pusti. Pa kume... Sve u svemu, ipak nije bilo loše kad čovjek ovako pogleda. Ajde da se malo odmorimo, pa vidimo se popodne. Ne znam šta me je sprečilo da ga nakautiram. Možda što je jači. Slušaj, Jagoda, to što sad ja rešavam sukobe na jedan ovako civilizovan način, pa ne znači da sam ih uvek tako rešavao. Legende i basne su kružile u meni i moje neljudskoj snazi. Iznenađeni pojavom velikog bleka, Englezi ne pucaju. Sine moj, da li je tebi poznato da sam ja još dok sam bio u srednjoj kozmetičarskoj? Na četvorica se namažemo u zejtinom u muškom klozetu pa se prvemo. Sam znao po dva lava boda slomijem nehotice u tom jednom danu! Da, a više puta sam proglašao za najpelivana generacije. Pa što onda nisi prihefto nevernik? Pa nisam smeo. Mislim, hoću da kažem, bojim se sebe i svoje nekontrolisane emocije. Da li je tebi poznato da ja retko idem u klozet? A zbog zatvora? Ne, nije tačno. Ja bre kad pišam naprsne šolja. Da, ko će da naplaća tolike šolje. Ja sam se sa tvojom majkom u karate upoznao, ko ćeš baš da znaš. A umeđu vremenu dizao sam točkoj od vagona. Da. A što onda ti nisi pa na ovaj rezervni točak od kola kad imaš tu neljudsku snagu? Kako što, Jagoda, kako što? Pa kakav bi ja bio moser sa žuljevima na rukama? Šta pričaš? O, nemoj, kako sam ja žena s rukama do kolena? Što smo uopšte nosili ovaj točak? Tako što! Kukuruzi puni seljaka, jedva čekaju da se nekome nešto dogodi. Pa kad se ostrve na havarisano vozilo, obama ogledaju. Možna je moja sudbina, jadna ženo, crna nevesto. A kome smo poklonili još na dva uplaćena dana? Kako? Dva put godišnje po 7 dana nisam robinja štednjaka i to mi uskratiš. Jeli? Znači, trebalo je da ostanem onu glibu još dva dana, jeli? Trebalo je da znam da sneg pada samo u gradu. Iako nije bilo snega, lepo i jasno se divno grudvali. Mama, iz početka mi nije verovala da je to moguće, a posle je samo kao srna uplašena bežala i krila se po šumi. Tako sam je jednom zavario među lopatice. Pade ničice, prevrnuše se plave oči. Osta mlada bez vazduha. Tada sam poletao ka njoj kao jelen, mama. Al sam se strmopizdio onu čudnu jamu. Misliš u septičku, ja? 4 kilometra me nosila na rukama onakvog. Kakva žena je. Ja, kakav idiot. Ne samo što me gađao gusenjem, nego još i stavljao kamenice unutra. 2 sata su ga nekim čakljama vazili iz WC-a. Jer niko li je htio onako smrdljivog i onesvešćenog da ga nosi. Kaj veli? E, onda su ti čobani što su ga izvadili igrali neku igru. Kao ko dalje baci drugog čobanina, pa onda ko izgubi, taj će da ga nosi. Ali na nesreću izgubio je najveći od njih, izgleda namerno, onda sam morala da igram s njim u disku do 4 ujutru da mu se oduči. Ne, vjerojatno. Ha! E, onda je hteo da me vodi, da mi pokaže žbun iz koga mu izašao neki medved pre 3 godine. Pa da je on kao pobedio, pa izašao u Ilustrovanoj politici. E, onda je hteo da mi pokaže taj članak iz Ilustrovane politike i to kao na mesečini, jer se u disku kao ne vidi dobro. Je, e, onda mi je rekao kako su mu slinavka i šap prepolovili stado i kako on samo trenutno čuva bušu i da to nije ono što on želi, da on u stvari želi da u Beogradu upiše čistu filozofiju. Tamo vamo, onda se nešto zacrveneo, pa mu neka vena iskočila ovde na čelu. To ću ti objasniti, samo polako. E, onda je hteo da me vodi, da me odmah upozna sa svoj
svoju majku, međutim, meni je sve to bilo toliko bez veze. Pa su na svu sreću naišli neki tipovi iz Beograda što ih znam s BMW-om. Pa sam otišla s njima s BMW-om. Yeah. A on je sve do Čajetine trčao za kolima. Hajde. A ovi namjerno vozili sporo da vide koliko će onda izdrži. Mislim, sve ovo nemjera. Pa sam se više ne sećam, ali u svakom slučaju ne mom čula je budala. On je budala. Kao i njegov otac ostao. Ajde, prosim te lijepo. Pa zakaj šta, zakaj bre. Umar vas nije pobio, samo veoma glup čovjek može dok ne volan levo. Percipiram da ti obacio? Permanentno imaš neki kompleks od Olivera. Ja kompleks? To ti već duša prije, želim reći. Je. Zbog obrazovanja možda, jel? Mislim da on uopće nije kriv za apsolutno. Da, da, da. Krivo je more. Epa, sam vas je doma. Ti, mala, da čutiš, nema da mi bacaš ovde. Nemoj. A ti, Franca, slušaj. Slušam, moja, slušam. U svakom trenutku, u pola dana i pola noći, ja sam sposoban da ga intelektualno osakatim. Je, je. Ko ne može nijednu moju temu da iznese, sve se mentalno splakir, jako sam ja navodno završio samo srednju vojnu, da, da, ali sam ja završio fakultet koji on nema, niti će ikada ima. A to je, jel političku školu sad? Ne, i to, ali nisam na to mislio. Mislio sam na univerzitet života. Je, istina je, Voja, istina je. Ja sam zdravim došao, razumom došao do saznanja koje nikakve knjige ne mogu da ti daju. Naprimjer, ja sam danima i noćima, pogotovo noćima, stajao na balkonu, gledao u mjesec i pitao se zašto mjesec više svetli noću nego danju? Nemre, sad će ga i zaključak. Idi, ja ću moja naučna saznanja reći mom detetu. Ako ne mogu kuću da je ostavi, mogu barem naučna saznanja. Sine, da ti kaže, ja sam noću i danju stajao i gledao. Što kanizar, što on nije stajao. A molim me, donesite tu akademiju na... E pa neću. Došao sam do zaključka normalno. Sad će tebi tata da kaže. Mjesec više svetli noću, zato što dalje ima više svetla i sunca. Vidiš, toga nema u knjigama i enciklopediji. I zato sve ono što ću ja da ti kažem, to ću samo ja da ti kažem, jer ja sam onaj koji jesam. E, bravo, čale. A lal ti vera. Jel? A vidim da ovdje nekom jezik duži nego širi. Pa ima toliko prirodnog znanja da je to čudno. Ja sam mogao da budem... Yes. Yes. Tako da vam se. Ja sam mogao da budem nego loši materijalni uslovi. Nisam imao koga da mi se ovo kaže. Nisam imao takvog oca da mi plaća mastersku školu. Nisam ga ni pitao da mi plati. Nisam imao vremena da ga pitam da mi plati. Niko nije imao vremena ni za šta. Majku sam prvi put vidio kad sam imao 14 godina. Ne ima vam učenica vremena da mi se do tada posveti od posla. Jeste, sine, sam sam sebe dojio i polako podizao. Nije se imalo, he he! Ali vam nije bilo lako. Mama mi je šila pantalone od doluka. I do 17. sam izgledao kao čarobnjak iz Oza, jeste. I nijedna me nije tela. To si mene, idiotkinje. Ti, Françoise, da šutiš, inače mu Šišlava, Zagreb, Bijeli grad, kužiš? Kužiš? E, Sine, a to je, tebi se to pričao, ali... Sine, kad sam sišao dole od Ozgo u selo, dole je bio glavni neki drug, Radovan Mlatišuma, koji ima sako od pocinkovnog lima. Kakav je to sako bio, samo da si vidjela. Kretao si u školu posle trećeg dnevnika, ne bi zapamtila... Jeste, kretao sam u školu, drago mi da si to zapamtila, blago tati. Kretao sam u školu posle trećeg dnevnika, kad je špica sve izađe, ja krenem, da ne bi zakasnio na četvrti čas ujutru više od 10 minuta. Prva tri su uvijek bila izgubljena za mene, evo ti naočale, i zato nisu ni hteli da me prime u nijednu drugu školu zbog tih izostavaka i jedino vojno. Ali dobro, šta je pao, šta je pao? Ej, čale, da. Izgleda da je na ta tri časa, ta što si propustio, znaš, bilo ono najbitnije. Pa šta da ja tebi kažem, Milosna, pa ja vidim da ovo jezik postao. Pa neba slušaj, bre, da ja... Šta je? Šta je, bre, nije ti tek prešao preko ovoga, nema da mi se tu besiš, ajde! Sve da ti ja kažem, najveći moj kiks u životu je taj što smo sazidali kuću zajedno sa njim. I kaj nam fali? Šta kaj nam fali? Šta kaj nam fali? Fali mi mir. Da ja nisam insistirao da ulazi budu sa zadnje strane kuće, ja bi sigurno stavio da gledaju u ulicu. I kaj bi bilo, samo se ne bismo kaljavili. Videla bi ti kad deca počela s igraju sa zvoncetom. Pa moraš ko kafe kurica stalno držiš lonac u zavrle vode pored vrata da je polivaš. Pa znaš ti koliko tu struja odlazi, pa kad suvate onaj kamenac, to sam mogu više možda skinu, razumeš? Voja. Molim. Jel čuješ? Šta?
kak mi noge čine apš, apš. Ma nemoj bre da me sesaš, jesi ti normalna bre! Pa treba bolje da poginem bre na licu mesta! Apš, apš, jebi! U ovoj situaciji, ole mi govori apš, apš! Kupit ću ti, Borosane, ali nemoj da me više secaš, molim te. 42, prosim te, lijepo, ne vre više ove malene. Dobro, pusti se od Borosane, nego je li, kako se to ona ponaša, gdje je otišla? Podružica u vizitu pretpostavlja. Ako je podružica, onda je ružica, je fina devojka i tu ne može... Kaj fina puca, sako je malo, ne spustimo stanarinu. Čuje, emocije. Bogu sam odeo da sam jednu stonu lapu, ili da možda malo pojačam grejanje, jer je sad oladilo, ali kiri ostak deset, jasno? Jasno, moja! A u tom či soni. Momčilo, vratio si se. Dan je odavno svanuo, ti još nisi poprimila ljudski oblik. Tako mi je bilo vreme. Da li se momci u selu žene? Pita liko za mene. Ružo, ona je definitivno najljepša žena koju sam vidio u svom životu. Jeste ti dala mi isto? Trebalo da izađemo. Ružice, bili smo tih 5 dana zajedno, a prošlo je kod je bilo... Ne znam, ono, 4 dana je. Iako se skoro uopšte nismo vidjeli, ona je za mene idealna. Pa ne možeš tako ceo život, jesi bar sad nešto pokušao. Jesam, Ružo, dugo sam razmišljao i shvatio sam da postoji samo jedno rješenje. Samo što ja ne znam koje je to rješenje. Kako je pismo? A ne, ništa to! Za mene? Da, ali... Pazi, nema ni Marko, dakle ti ovo? A to pismo! A to pismo jeste, za tebe je! Dakle ti je? A našao sam te neki dan ovom sanduče tu! Kad? Juče, prečuče! Ne, načuče! Soni sluti da mu to pišu devojke. Soni voli kada mu pišu devojke. Izgleda sam ja jedini čovjek na svetu koji voli da ga ribe zajebavaju preko telefona. Soni obigrava oko pisma, ne otvara ga sladeći se. Međutim, kad mu to dokurču, on uzmi i otvori ga. Još jednom bi mnogo volela da mazim i pazim tvoje guste obrve. Za tebe postoji druga žena, a ta žena ispod mog nivoa, ja s njom ne mogu i neću da se takmičim. Bogom, najdraži moj. Upravo se buje! I sad se ovo baš ništa ne razume, ko bre? I napred i na kraju, najdraži moj s Bogom. Pa ovo nema potpis, bre. Ovo me neko gadno zajebavo je. Ma kako to misliš? Ili ne? Da! Slušaj, mamče. Pa da! Pa da! Pa to je ona pisala! Jo, lutka moja, dopadaju i se obre, pa tamo dok smo bili na zimovanju, tamo je svašta bilo. U stvari nije ništa bilo, ja sam se samo ložio. Jo, pa i horoskop za ovu nedelju mi kaže da potražim ljubav tamo da je najmanje očekujem. Prvo sam mislio startujem kevu, je. Ili tebe, je. Ne tebe da startujem. Jo, lutka moja, dopadaju i se obrve. Soni hoće da se konačno spoje, jer sad ima povod i njen nagoveštaj. Dakle... Kucno je čas. E, Ružo! Javo je zdravo, e, i ti si ovdje. Zdravo, lepa je. Super. Idem ja. Ajde, momče. Ćao. Ajde, čao. Jao, pa nekad mi ovaj momčar izgleda malo blesav. On je samo emotivno neusklađen, pa to ponekad probi. Jao, samo nemoj da me pitaš kako je bilo na skijanju. Neću da te pitam. Kako je bilo na skijanju? A kako, ja smo se na kraju izlupali i to sve zbog onog njegovog oca koji isto tako lud. Bože, našta liče njih dvojica s onim obrvama. Juri, šta će tebi ovo? Šta? Pa pilule za spavanje. A to! Ništa, malo sam nervozna u poslednje vreme. Jo, jeste, Ružo, stvarno izgledaš grozno. Da, a zašto? Jel ima razloga? Emotivna neusklađenost takođe. Nego ovaj, jel bilo poželjnih muškara? Ma jo, sve je gošljan. Mislim, ono, i sama znaš da provincija počinje od sajma. Mislim, ono, možeš misliti kako je tamo. Ili je veliki, a jak, ili je bogat, a lep. Mislim, nikad 4 dobro od jedne. Ovo se zove, s oproštenjem, fasuk. Izvini, kuma, što te ja ovako maltretiram stalno, ali onaj moj Oliver ne ume ni sijalicu. E, da, ume da se plati, to ume. E, ume, ima on te svoje fine manire, znaš, otmene, ponekad ode u budizam i tako. Jasno. Vidim ja da bi treba da ode u Indiju da vidi šta je smisao življenja. Jesno.
O, jedan zastavnik tamo kod mene, što je pod stare dane poludeo, znaš kumo? Pa oni žena otišli, evo. E, kume, svakata, e, svakata žasa, evo. Evo, kažem ti, oni žena pod stare dane poludeo potpuno. Pa šta su radili, prodali kuću, otišli na Kipar, ispisku mi se plati. Ej, jesi lud, Maja, šta su radili, šta su radili, Kumali smo mi, ljudi me, stari vodnik, neka, dobro, dobro, samo. Ko se zadnji smeje, najzadnji se smeje. Smejala bi se ja da ima ko da mi popravlja po kući, a ne sama veš mašinu da nosim u servis. Pevala bi po ceo dan, ovako srećna sam što sam uopšte zdrava. Zamislim, ne daj Bože, da mora da me nosi na WC. Pa da... Ma ne može to! Pa ne može! Da se ja razbolim, ali mene na WC! Pa ne može! E, ali ja nisam laka ko veš mašina, ne može! Pa jeste. Stabilna si ti, Jagoda. Jeste. E! Evo je ovaj prikaj, pa će ovo sve do gleda prestane da radi. Gledaj, evo, evo. Pa nema, to sve otišlo. Sve otišlo, kume, sve. Zove ti mene, slobodno ti ovo s oproštenjem sredi. Kume, može jedna ljuta? Može s oproštenjem i meka. Ide! Otišla si, neka, neka, ako, ako, neka, neka, dobro, dobro, samo da znam, idemo ruke gore, bobane! Halo, dobar dan, Lepa Soldatović ovde, da li je Dejan kod kuće? E, zdravo, Dejane, Lepa Soldatović ovde. Slušaj, bila sam kod lekara i pošto se sad praviš da me ne čuješ, bila sam kod lekara i jo, vidi, prekide mi... Kuć! Šta radiš tu, glupi glupane? Otvori prozor, lepa, ništa te ne čujem. Šta radiš tu, glupi glupane? Otvori prozor, lepa, ništa te ne čujem. Ej, šta kažeš, momčilo, ništa te ne čujem? Otvori prozor, lepa, pa da ja tebi otvorim moje srce. Ne mogu da ti otvorim prozor, vidi ga. Šta imaš to na sebi, da ti pijam? Više nego išta, želela bih da mi priđeš. Ovako mi samo telo izgara i pati. Ne dodiruto i neželjeno od jedinoga bića. Čilo, šta kažeš, ne razumem te ništa. Više nego išta! Ispade mi flašo, da! Brzo poželi želju! Zakaj? Jedna zvezda je pala! Kako reče Balzak u svom čuvenom romanu Trois Mousquetaires, ko zvijezdu poželi njo bojim, ali? Da. A kako reče Kafka, oblije rumenilo. Oh, citati, citati, nikad kraja prijatnom časkanju s citati. E, da, kako je lepo imati nekog iz svoje intelektualne branše. Nije. A, šta kažeš? Samo što mene u ovoj kulturnoj pustinji niko ne razume. Da. No, ti si uvijek imal svoj svijet za zaklonice u njega. Opala, e, kumo. Otvoriš mi se oči. E, kako da ti kažem? Moj mali svet, teško se suprostaje velikom u kojem caraju nepravda, korupcija. E, toliko puta sam pokleknuo pred silom neminovnosti. Pa znaš i sama da sam onako bio brutalno ismejan kad sam hteo da upišem kostim, vanredno, na primjenjenju, znaš. Samo što one budale ušte ne umiju da prepoznaju šta je to talenat, znaš. Kao na moja. Ona će da prepozna tankokoru od debelokore lubenice. Vili? Jeste, ali mene nikad neće moći da shvatiti. A svi smo mi ponekad rudimentarni. Ma šta, ponekad, kogu, znaš ti šta ona radi, molite? Pa ja ne mogu da ti... To je nevjerovatno. Sluša radio drame. Molim te, uzme punu vanglu krompira, sedne pored mini linije, pa ga onako presnog jede i uzdiše. Kaj veriš, možda je to dobro za tebi? Pa ne, to je samo dobro za potkožno tkivo. Te drame slušaju samo čobani po katunima i ona. Ja sam shvatio da ona definitivno niži oglij života. Koral.
Samo malo uvećana, koralni greben! A, viš sad kad smo bili na Zlatiboru, znaš? Kaj je bilo? Je, odmah se prilagodila okolini, da. Veliš? Jeste, izađemo... Izađemo mi da šetamo, znaš, kad ona nestade. 2 sata sam je tražio po šumi. Gdje je bila? Pored mene. Potpuno se promenilo boju lišće i zemlje. Kao iguana. No. Ne. Uzmimo recimo moj slučaj. Da. Ja sam, kak bi rekel, naš narod doživjela blamažu. Yeah, sjećaš se onaj put kad smo se vraćali sa pivenja, onaj izvor vode? Da. I da kupimo onu kantu sa mašću. Kada je Vojo vozil našega Tutača. Tak je zaustavili Tutača jer je ugledal jednoga bika. Koja je bil utekal klanici. Tak mu je tiho prišel. Zagrlil ga. Popričali s njim, nudili mu neke travčice i onda je on, bik, pristal da ide sa njim. Vojo, aha. I znaš li kaj je onda bilo? Ne. Vojo ga je prevaril. Nije valjda. Vratil ga je natrag klanici. Oh. Ovak su mi se ruke darvale, pa tak strašno je. Strašno, dobro, komu, šta ćeš? Tragedija. Moja zna više jezika. Si hoću da kažem, znaš... On je snažan čovjek. Ma i ti si snažan čovjek, daš ti kontrolirat svoju energiju. A ne, u hotelu. Poslije objeda. Ispred stranaca iz Makedonije. S trampoline skakat bok. Ja, on je vaj. Ruža! Momčilo. Ružice! Mama! Ja! Razbih se ko saksija s prozora, Ružo. Sunce moj. Opale mi latice. Dođi. Al krv mi ne ide. Dobro, što si onda umoto glav? Svaki slučaj što miš opet negdje geknem. Jo, nećeš vada ponovo kod balu po Simsu. Ni to, ni ništa drugo. Zašto? Ono je mene neko gadno zajebalo, ništa nije razumjela šta se mi pričuje. A možda zato što nije uspjela da otvori prozor. E, vidiš, to mi nije palo na pamet dok sam materirao i analizirao. Znaš, mamo, ja ipak mislim da je to pismo pisala žena. Pa nemoguće da neko tako nešto napiše sa toliko osjećaja, samo da bi te doveo u nezgodnu situaciju. Pa šta ako je to pismo pisala žena? Ta žena ona, što ta žena neće da razgovara s vama? Zato što je nije lako da razgovarate. Znaš, da je htjela da razgovarate, ne bih ti pisala. Čini mi se da je to u pitanju, a šta kažeš? Pa ipak je ona moja najbolja drugarica u neku ruku i jedinu. Pa ti pričala nešto? Nije, ali mogu da pretpostavim. Pa šta sad radim? A, piši li pismo? Misliš, a? Ona to sigurno očekuje. Ali kako? E šta kako? Pa kako da je napišem i kako da je predam? Ti ga napiši, a ja ću da ga predam. E sad je ostalo jedno kako. Samo Soni ne zna kako da ga reši. E kumo, ne znam kako da ti kažem. Znaš, meni smetaju ti ovako naoko mali detalji. Mali detalji, bolje mali detalji nego detalji, da ne govorimo o velikim detaljima. Ma kumo, ja poludim kad vidim, znaš, one tesne košulje pa sve im onako ispadne petit ovdje. Petit žaket. Ma ne, moj život nije torta sa šlagom, to sam da... No, kad rekao petit žaket, zaboravila sam ti reč, kupila sam si novi ansambl za večer. Zaista? Kad šos je širi od mene. Nije valjda. Tako ogromno, ja uopće ne znam gdje sam gledala, pa tako svašno. Ma dones, ma donesi da suzimo. Kad da obeležim. O, divno! Ma nije to meni teško, pa... lako je meni to. Ma to je u stvari meni hobi. Da. Znaš, meni su u vojci dolazili razni vojnici, podoficiri pa i oficiri. Da im sužam kape, podkape, šinjele, čebat. No? Svi su plakali kad sam odlazi. Kaj veriš? Pogledaj! Pa nije strašno. Nije strašno, kreni se da vidim. Nije strašno, da vidim samo. A, morat će malo da se suzi. No! Da, znaš šta? E, ajde ti ovdje stani pored ogledala, a ja ću... Šta je bilo? Ne moram promatrat, to je strašno. Fraža, molim te. Znaš šta, nije dobro nervirati se zbog tena, razumeš? Kužim. E, dakle, ovako. Ja ću ovdje da uhvatim, e, ovako. E, zaboravio sam k... Čekaj. E, ovako, hoćeš ovako ili hoćeš... E, tak, da će mi... Služit za stajanje. Dobro. Niču nisjeti, razumiješ. Imamo 2 ovdje, zaboravio sam kredu, a dobro, zapamtit ću. No, znaš, imam jedan predlog. Kaj? Znaš, da staviš kosu u stranu. Znaš, to je u posljednje vreme... Šik! Bože, da, opet je... Veliš! Opet je...
Je, evo, pa je to moderno. Kaj? Ja sam malo zaboravio zašto sam došao. Koliko je sati? Oliver? A ja doći ću kasnije ako ti odgovara. Dako? Tako da, mislim, vidjet ćemo se. Draka, lepo. Ne. Sunčani dane. Da li ćeš obasjati sunce? Ne. Prolećni crku te slomljenih krila. Zima. Zima je za mene najljepše godišnje doba. A u skladu sa vašim prethodnim dopisom... Ne ide. Jao! Jo, ja sam gadno pao. I to pravo na glavu, jer stalno mislim na plavu. Lepa, lepa, srce mi se cepa. Dok mi moje usne tvoje ime tepa. Pa šta je ako te dečko ščepa, važno je da je duboka džepa. Lepotice lepa, dušo moja draga, kad te vidim pojača mi se snaga. Istovremeno za tobom moje srce jeca, želim te više od garažiranog keca. Kad se tvoja kosa plava zavijori kao naša zastava, u mojoj duši me obuzme tuga, tebe vole grobari sa juga. Ali ja nisam ni grobar, ni delija. Ti si za mene najlepša grafika. Samo sam tebe oduvek želija. Ti si mi radost kao prva trafika. Više mi ne treba ni flaša pive, svaka bi kola bacija sa rive. Majstor sam i svi mi se dive, jer sad naša srca zajedno žive. Yes! Prozor. Pa nekede kad ko hoće, gde ko hoće i kako hoće. A što nam pak neki put ne umesiš pile? Ili nam ampak ne ispržiš tortu? Nego stalno jedemo tu paštetu što je prave od kravljih usana i kapaka. Što šta fali od te hrane, nikad nikom ništa nije bilo. Da jedeš lepo za stolom i ko čovjek, izgledao bi i ti ko iz onog filma. Stalnio i onlio po onaj debi. Ovako bre, momčilo, za koga ja čuvam one kože od dna od slanine? Pravit ćete vi mene od blata kad jednog dana budem legla 2 metra ispod zemlje da se odmorim. Pa što ne legneš u krevet da se odmorim? Nema meni mira pored vas dvojice, čašu vode mi niko ne bi pružio da popijem lek protiv bolesti. Što bre, nisam pobjegla što čecima pa da me Bog vidi, nego se zanajavam od... Ja! Ja! Ja, momčilo! Učice! Ko se s vodom zajebava od vode ti da ne jebe? Pa što moraš ti što ću? Stoj! Stoj, vode nas pišio!
Još jednom bi mnogo volao da mazim i pazim tvoje guste obrve. Tebe postoji druga žena, a ta žena je ispod mog nivoa. Ja sa njom ne mogu i neću se takmići. Jo, šta je ovo? Jo, šta je ovo, majko? Dobro, pomogu, šta se ovdje desilo? Pukla cev. Kako je pukla? Pukla načisto. Svašta. Vidi, nesta ti kuća liči. Gde mi je knjiga? Koja knjiga? Udžbenik iz francuskog, moram kod Francoa zakasniću. Moram, drži mi je tu na stolčiću, maco. Gde mi je knjiga? Lepo te pitam, gde mi je knjiga? Šta mi pokazuješ? Knjiga... Pa evo je, hvala maco. Ajde, zdravo. Ja! Kome sam ja verovala? Kome sam mladost dala? Joj, kome sad zaviju crno, jadne kuharne, joj, kršim ruke, razmišljam o svemu. Joj, prokleti, utorke. Mačo, da se ih tu? Mačo, zašto plačeš? Pukla cijela. A da vam nije oblezno holender? Kad ste te zadnji put stezali? Kad smo ga zadnji put stezali, ne pam? Pa to je ovo spina! Lezvr! Točan kao je uvijek i na vrijeme. Apsolimon, pa ja se radujem ovim časovima iz upoznavanja ovog divnog jezika, divnih ljudi. Langage noble. Čične si sim da odredimo direksion pasu za danas. Voila knjiga. Livr, Oliver. Livr. Ali da. Prije svega moraš pogledat šos. A, završila si. Kaj veliš? Ja. Dakle, što su aplikacije. Ha? Kaj veliš? Čudesno. Okreni se da vidim, baš me zanima da vidim gdje si stavila šav. No, odlično. Kaj veliš? Čujem da je Jagoda imala aksidant s pipom, boja tiša da je ga zatisne, kaj je bilo? Ne znam kako da ti kažem, neće se ona privići na fenomen tekuće vode nikada. Hoće, ali treba vježbati. Ne, uradila si je bombon, dine. Čiče, zisim, ja ću ti govorit šanson do tom, Paul Verlaine, a ti prati iz knjige. Le sanglolon de violon. Glaton. Blesse mon coeur d'une longueur monotone. C'est pourquoi un blême en son l'heure. Je me souviens des jours anciens. Još jedno bih mnogo volela da mazim i pazim tvoje guste obrve. Je me vrim. Za tebe postoji druga žena, a ta žena je ispod mog nivoa. Ja ne mogu i neću s njom da se takmičim. S Bogom najdraži moj. Družo! Družite! Napisao sam pismo za Lepu. Lepo je sam napisao to pismo. Sam sam ja napisao to pismo. Dobro, šta si joj napisao? Napisao sam istinu o meni. Dakle, jedno tužno pismo. Nije to tužno pismo, to je pismo o našoj ljubavi, razumiješ, sagledano iz svih uglova i onako sa drhtim pred činjenicom da ti ovdje hladno. I? Dakle? Hoćeš li da ju ga predaš? Hoćeš li da ju ga predaš? Tako izgleda pisano. Ja, Ružo, ne znam. Volio bi da moje misli ostanu samo na papiru. Šta je, preposi se, a? Mislim se preponi, ona vredna toga je. Pa i nije, momo! U stvari jesam, Ružo, ustro sam se. Pa zašto ti se bojiš? Ako i pomisli da si glupa, neće znati da si ti. Jedino ako nisi potpisao pismo. Nisam potpisao, Ružo, nećeš da je kažeš, nećeš. U čemu je tvoj bol zapravo, moj? Razmišljam šta je uspjelo s pismom, šta ja da radim s njom, šta ću ja? Pa dobro, ja treba da ti pričam o prašnicima i tučku. A misliš ono kao prašnici? Pa jeste, znaš ti što ja mi? Znam, doduše nisam vidio ovaj tučak, ovaj prašnike nisam vidio uživo, samo onim časopisima, ali ovo znam, ovaj tučak. Čekaj, nisi svi letom na onom radnom zivovanju i ono? Ma bestidno sam lagao kako bih se afirmisao pred drugarima i ona, ono mlinareva kći pobegla grobaru s lopate. Znači ništa.
Ništa. Soni nije u stanju da ostane muškarac pred jedinom ženom svog života. On pati jer ne zna. A ja ne mogu da te posavetujem, jeto. Kako to misliš? Šta kako to misliš? Pa mislim, ti si iskusila valjda. Ma šta pričaš ti? Pričam ja, pričaju o tebi... Šta pričaju, reci mi, tebi i Vesku na radu se... Grubo! Možeš misliti šta pričaju, grubo! Ja, njegu ću, oče, slabo me, ti me momčilo zbog. Ja, ma znao sam da je o mene laže kako bi se afirmisao pred prijateljima. Znači, nema meni spas saveta nijotkuda. Jo! Ostavio sam Kevo elementarno iz tih, evo ti ovo pismo. Sorry, baby, I must fly, so... Bye, baby, bye. Oliver, da li ti mene još uvijek slušaš? Da li čitaš iz knjiga? Čitam, ali ovaj put između redova. O, i sada mnogo više znam, mada bih da sam bio odlučniji neke stvari video i ranije. Ti jesi neodlučan, ali vrlo suftilan čovjek. Ali ne više. Ne? Da. Arnje, ti govoriš kao Robespierre. Da, ili možda ne, ali nema veze. U svakom slučaju, sad sam odlučan! Kaj ti meni zapravo želiš reći? Ja gulaš ladan više da jedem neću! U tome te uopće nemantirat. Da, i nemoj. Jeli... Svi znamo da stvari treba uzimati dok su vruće. Da. Primjerice, šmelcani božul. Da. Je. Odlazim, ali ću se vratiti. Više mi ne trebali ploša pive. Svako bi kola bacio sa rive. Majstor sam i svi mi se divi. He, majstore, majstore, nije ti se baš posrećio. Vidim ja da ću opet morati da ispadem drug i da ispadem iz kombinacije. Pusta, sudbino najbolje drugarice. Posrećna sudbino onih koji kad ide na noćno kupanje čuvaju stvar. Ma ne ove, koja je osnovna pozicija? Ja sam muškarac, a ona je plava. A ja nisam ni jedna od ta dva. Nema veze, jedina moja. Pa da vidiš i jesam. Život u velikim gutljajima. O, počeo si da lupetaš. Ne razgovaraj tako s ocem! Koji te rodio. Vidim da ti ponešto nije jasno. Slušaj, da ti je otac rekne... Prestani da srčiš. Da ti je otac rekne neku o reprodukciji. A, misliš ono o prašnicima i tučku, e? A gdje nam je matica, ja se nešto zablesavio. Pa ne znam, ja je tražim. Ali ne tako pomno, trute moj. Verovatno je otišla da uzbere novi kamen za kupusno bure. Žalila mi se noćas kako je ovaj mali. Samo mi nije jasno šta je to asociralo u sred noći, ali dobro ne znam. Možda nisi opro zube pa se osjećaš ko kaca, jer... Šta je tu para gore? Vjerovatno rešava ukrštene reči. Pa čime kocem jebote? Jao... Nemoj da mi srčeš pored uveta s ovim podijama! Soni samo ode u stranu i probode se. Sine moj, mene malo uplaši kad iz tebe progovori neki potpuno nerazumljivi i prevrtljivi jezik
Politoksikomana, sine moj! Slušaj, ja cigaretu nisam zapalio do 21. Ni pred ocem, ni pred ogledalom. Ti nemaš 21 i ne pušiš. U čemu je srž tvoje patnje? Tata... Mislim... Znači, ne dopada ti se. Ma ne, tata lupa, tata, ne. A pismo je nešto najosećajnije što sam u životu pročitala. Mislim, ne znam ko je, ali već sam se zaljubila. Još to je slada. Jeli, Ružav, kakav je, razbacan je, lep, tata. Ne mogu da ti kažem. Ma daj, puši kurac, kaže mi ko. Ma ne mogu stvarno. E, Ružav, sigurno je visoko. Pazi ovaj deo, vidi kako sam zaključila. Uzneću se iznad tebe kao zvezdana ptica koja se prolomi kroz oblak i odneću te u nebo. Jao, možda je Stuart! Razumeš, zašto kaže odneću te u nebo? Leta, možda je metafora. Kakva fora? A jeste, sigurno je ta meta fora. Ovaj, Ružo, a samo mi još ovo nije jasno. Ne znam što znači ovo i ne bojim se da sagorim u tebi. Pa nisi mu valjda rekla da ja pijem pilule? Ma nisam, lepo, možda samo nagađa. Ej, slušaj, ja sad moram da idem, ostavljam te u slatkoj dilemi. Dobar dan. Dobar dan. I doviđenja. I također. Zakaj on udara tata da mi odljeću naušnice? Pa ne znam, to je tata, valjda ne može da otvori prozor, pa onda... A zakaj ne prođe kroz vrata? Ili ga već ne zrihta nekak. No, moram si uzest jedan bonbon za dezinfekcion. E, tamo imaš. Gdje? Evo tamo sam videla. A onda ću leć, jer imam strašnu migrenu, nemoj me budit. Slučajno. Ajde! Jao, što je pismo? Plako meni, što je pismo? Čekaj da vidim šta mi je napisao. Čekaj da i ne bojim se da sagorim u tebi, dobro, to je bilo. Ovaj, na gondoli ljubavi. Šta je ovo? A ovo je tačka. Ja, stavio mi tačku na kraju. Jeste slatko. Kupovac! Uzneću se iznad tebe kao zvezdana ptica koja se prolomi kroz oblak i odneću te u nebo. Sunce ti jebe, babo, neki pilot! I ne bojim se da sagorim... E, mama kaže da je boli glava i da ti znaš. Znam ja u čega nju boli glava. Znam ja sve! Zna stari vodnik mnogo više nego što izgleda da zna. Pa kad znaš, šta me onda šalješ bez veze? Ponekad mi se čini da ni sam ne znam ništa. Ponekad mi volao da imam tako svoju malu pućicu kao kuž. Da samo jedem listove. I da me Bog vidi, jebola. Mogu ti reći da me odmah pitala, mislim, ko je? Mislim, ona te pita ko je ako si pokucala je. Ma ne, ko je pisao? Ti
si rekla ko je pisao? Naravno. Pa šta sad da radim, da popijem vremulje iz radijatora, pododim u bolnicu da me sažaljevaju, da mi donose stripove, da ne idem u školu? Nije to tako loše? Ne, ma nisam mi rekla ko je pisao, osim toga pismo mi se mnogo dopao. Jel ga potom otvorila? Moću. Pa hoću da kažem sadržaj se dopao, ne ono. Mama, dobro pismo ko pismo, nego šta kaže, šta kaže? U, mnogo se potresla i njoj je to prvo pismo te vrste. Njoj se to obično dešava mnogo brže i direktnije. Pa ja se tome nadam. Pa tako se tome nadaš, ali to nije uvijek baš neko najbitnije. Kako, kome, Ružo, meni... Ej, Momo, aj obriši penu, sustav pa na posao. Pa šta ti bre, Ružo, ne misli ništa radim pre 30. bre. Potrebno je načiniti naredni korak. Jesi stane da napišeš još neko pismo? Son je uvijek pun dirljivih inspiracija. Sreća i uspeh hrle ka njemu. A da li momčilo ume da prepozna sreću i uspeh kada ide ka njemu? Ne znam, ovo srce je premalo za obojicu. Pa čak i da si partizan lepa. Ne. Da si zvezda lepa. Da si zvezda sele moje. Da si među zvezdicama. Među svojim sele moja. Među svojim bratanicama. Neverovatno, kod da sam ove stihove uvijek imao u glavi. Da li možemo nakon... Ne, ne. Ako sam kriv, što te volim, pa šta? Imam na to pravo. Nije ovo dobro. Da li možemo nakon svega da ostanemo u vezi kao stari, dobri drugovi? I nije ovo dobro. Mada... Ma šta to? Šta ti hoćeš od mene? Evo, sve ću da ti dam i dušu ću da ti dam. A to ne odbijaj, jer onaj koji odbije dušu zna se koji je. Ništa ovo ne valja. Mada, ako sam kriš, to te volim, pa malo dodam ovo za dušu i zmiksujem malo. Oprosti mi, ja već kasnije. Uopće ne znam kaj je s menom se dešava. Morala sam izdat na oboju da zrihta grijenje. Uopće ne znam kaj je. Čas mi je mrzno, čas je vrijem. Tiče se svim da odredimo direkcijom pasu za danas. François. Danas, lesom tva, moram si pojesti jedan bonbon za dezinfekcijom. Kaj je ovo? Kakav kubleraj je ovdje? Kaj je ovo? Le Saint Trois, Rivière d'Anib, Rouchouk, 227 et 127,
Bogojevu. Un, mit, zero. Uzneću se iznad tebe kao zvezdana ptica koja se prolomi kroz oblak i odneću te u nebo. Garon, ne. Rivije, dravate, rezino, polje. De, o, zink. I ne bojim se da sagorim u tebi. Rivije, na gondoli ljubavi. Morava, Ljubičevski most. Un, zero, katr. Quatre. Le sonare. Oliver. Oliver, ja uopće ne znam da li treba da mislim ovo. Ajde se. Ovdje. Ja? Ima toliko privlačnost. Ima, ima. Ja sam kriv. Ja sam kriv. Prokuni me, ubit ću se. Zakaj niko se neće ubiti, niko nije kriv. Isuse Marija, ja se malo bojim, iako se uopće ne plašim. Pa ja se ne bojim. Moja krv je oduvek bila u mojim venama. Moj život je moja vizitka. Tu smo, dakle. To je znači to. A ko bi pomislio s njim, da je bar pilot, ali s njim. Zmija u njedrima. Rani kuće da te pošalje da popravljaš grejanje. To mi je hvala što je svaki moj rov bio u obliku tvog imena. Generacije će se u budućnosti pitati kome je to pisano, na koga se to odnosilo, da li su nas posatili, ali odgovor zna samo moje srce verno i tvoje. To mi je hvala što sam skidao te to vanu. Onako divnog fantoma i palmu i sad me duša boli. Oliver, da. Od uvijek sam znala da mi moramo imati zajednički jezik. Da, ja sam znao. Jer francuski jezik, iako ne izgled težak jezik, od uvijek se koristio u diplomatiji. Mislim da je nepravedno potisnuto od strane i nižih jezika. Šta mi ovoliko priče, ovoliko nisam pričao za 20 godina braka. Kad bi mogao da ih čujem. Primi me za ruku. Da. Isuse, kak su ti nježni prsti. A ne kao šamergal papir. A nemaš ni zanoktica do prste na pečatnjaka. A nemam ni tkački palac, hvala Bogu. Sigurno me sve vreme ogovara. Oliver. Švaler s obućarskim grudima. Oliver. Da? Pa jel imam? Šta? Pa vrućicu zajme svijeta. Pa ne znam, nekako ne mogu da odredim jer i sam gorim. Ne, dovoljno sam. Video i jako ništa nisam čuo. U svakom slučaju, ovo je bilo jedno uspješno osmatranje. A u svakom slučaju, jebat ću im majku. Da. Oliver, moramo se vidjeti. Jeste! Kad i gdje? Večeras u garaži. Posle trećeg dnevnika ona moja leže ko kvočka. Oliver, onda ponoć! Jagoda. Još nisi zaspala, pile moje. Ne smijem da zaspim. Što? A, znam, još uvijek sanjaš kako ti neki psi grizu stopala koja su u obliku parizera, jel da? Ne sanjam više to. Sad sanjam da ti ja, ko neka krilata neman, stojim iza stomaka i kljucam ti džigericu. Jesi ti sigurno da sam to baš ja? Is! Da nije momčilo! Nije momčilo, ne vidi se baš odmah tačno koja, a posle kad ti iščupam srce... A i to mi uradi! Jeste i to, i posle ja kao ovako... Gledim iznad tebe i ovako vidim te kako ležiš sav raskomadan. I ovako...
pijem ti krvi iz srca sa još nekim ljudima i ženama i smijem se, najviše se smijem ja! Baš zanimljivo. Zašto baš sad? A, znam, Anco! A ti sanjaš tako momčina kad se vraćaš sa roditeljskom, jel? Jeste, ne znam se šta mi znam. Ajde, Mačo, ti prva na spavanje. Znaš, meni se sad ne spava, ja ću poslije da dođem. Ajde, crno. Ja bih tela sad ko nekad da dočekamo zoru zajedno. Sa pola flaše vina i da nam televizor šušti, da gledamo kako se pale ulične svetlice. Ja, što je to lepo! Ajde, Maco, da zoru dočekamo sutra, a? Mislim da neće biti neka zora javili na radiju, da. A velika verovatnoća, došto neće ni biti zora! Ja, maj, bih htjela da ti onako u snu stojim na stomaku! Nećeš, Maco, pazit ćeš gdje staješ! Ajde, znaš šta, ti mnogo radiš! Pa jeste, mnogo radiš! Pa si iscrpena, sad to ne možeš da spavaš! Ajde, Maco, ti da... Ja sam ne bih htjela da te u snu krvavo raščerečim, znaš, ajde bre zajedno da legnem! Pa nemoj sad! Pošliči ka svima da mi pokažu papagaja! Ne! Jagoda! Jel'a će mi još u pašu? Jagoda! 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 A nema dugo! Ja ću da te čekam, da znaš! Mogli smo to sutra zajedno, u kuhinji. Ništa sutra. Ništa zajedno sad i sam. Zakaj šutiš? Nešto razmišljam. O čemu? Nešto o životu. Isuse i Marija. Ja mislim da nije čovjek onaj koji ne voli majku. Pa je. Šta pa je? Šta pa je? Pa nije čovjek. Dobro to. Nego isto mislim da nije čovjek onaj koji ne poljubi brata i seju kad ih vidi, da ručaju svi zajedno. Je, malo je danas pravi ljudi, malo. Malo. I još sam isto mislio da onaj koji na ulici ne poznaje prijatelje, kuma, ne daj Bože, da bi ga ovako zadavio. A zakaj ti meni tako govoriš pred spavanje? Ko je? François, ja bi za tebe sve učinio. Evo, promenio bi neki tok. Da li sad neko kaže da ponovo skidam fantoma i palmu, ja bi rekao daj peglu najbolju roventu, pojačaj na platno pamuk i skidaj. Uopće nikad nije smetan. Jeste, znam da sam ti uvijek bio smešan, znam da sam ti izgledao kod crkveni roman u nastavcima, nema veze. Ne. François, ja sam u stanju za tebe da učinim bilo šta. Evo, ja sam sad u stanju da pojedem živu ribu sa sve mekurom i očima, ona da me gleda, ja da je pojedem. Prosim te, lijepo ne čini to, ne vrem promatrati taj strašni prizor. Ako ti je strašno živo, ja ću mrtvu da pojedem, evo, evo, ovu mrtvu ću da pojedem. Zakaj ne uzmeš neku knjigu? Hoćeš knjigu da pojedem? Isuse i Marija, ne. Nego, da te smiri lijepa književnost, odavno nisi čitao romane. Šta govorim? Kako nisam čitao? Pa sam li ti rekao da kad sam zadnji put bio na terenu da sam prešao više naslova? Naprimjer, Vladarka Močvare. Ko si ti, diabolik? Je. Pa Bubnjevi Darkwooda. Pa Hiljadu zamki. Dobro kad se Čiku i Zagor upoznali. I plus još na tri od ova četiri. Po jedan tajanstveni Alan. Je. Ali to mene ništa ne smiruje. Ne? Ne! Porodični mir je za mene najveće bogatstvo
i mir. Je? Je, nego Françoise. Kaj? Dođi bre da se izbambusamo ko ljudi pa da bojemo. Ajde. Oh. Evo me letim. Šta radiš ti tu? Iako je bila lepa, Narda je za njega predstavljala samo deo njegovog života, ispunjenog stalnom akcijom i opasnošću, i Mandrak je to znao. Dođi, sedi. E, beži, bre, budalo, treba da mi dođe neko. Mandrakova prednost nad svima je uvek bila ta što je znao više od ostalih. Jel, jel bio neki tip ovde možda? Kakav tip? Pa što znam, možda pilot, možda steward. Možda ginekolog, akušer. Možda vozač Formule 1. Možda, ili bio? E, nije bio, ali ima jedan za volanom. Ima za volanom tog Wartburga lubeničara. Ajde bre, momčilo, beži napolje, ti čuješ da očekujem nekog? Umesto pisma. A? Šta misliš po tim? Otkud znaš? Godine su prolazile, njih dvoje nikako da se povataju do sada. Momčilo, ti izgleda znaš nešto što ja ne znam. Pa znam. Pa šta znaš? Znam da nije pilot, znam da nije ni vozač Formule 1, nego... Nego? Vozač Wartburga lubeničara. Možemo i tako nazvati. Znači ti si pisao sva ona pisma, si u stvari ti pisao. Ja, svih pet. Ali kako? Kako? Mislim, kako? Nisam ni pomislila da pretpostavim da si to možda mogao, na primjer, nekim slučajem da budeš baš... mislim, pisma su stvarno divna, pisma su nešto najosećajnije što sam u životu pročitala, mislim... Ali, mislim, zašto mi sve to nisi rekao ili bar pokazao? A lepo je, sam probao onda kad sam bio na prozoru, ali nisam stigao jer sam pao. To je znači tad bilo? Da. A gde si naš onaj mač što si imao? A lepo, ostavi se trivialnosti, to nešto ga je Keva donela iz Istanbula kad je bila preko doma sindikata za 8. marta. Dobri, svini, mislim. Samo sam tela da pitam, mislim, zar sve ovo vreme... I više, lepa, i više. Pa šta, i više, otko znaš šta sam tela te pitam? Ne znam, ali osjećam. Momčilo, ti si tako osjećajan. No? Baš si osjećajan. Čekaj, samo da te pitam, a da li si sve što si napisao takođe i osjećao? Pa naravno! Pa nemoj, sada imam pojavu! Šta imaš? Šta, mečka, crvenka, pa je. Šta je to, jebot? Je, baš smo se super povatali. Lepa, jel se nešto da ti kažem? E sad ću da ti kažem nešto što nikad nikom nisam rekao, lepa. Odaću ti moju najveću tajnu sada. Jel sećaš one godine kad smo bili u Kuparima? Joj, pa ne znam, svake godine smo išli tamo. Na one godine kad su oficiri iz bezbednosti ispitivali sve ko to šalje svetlosne signale baterijskom lampom iz našeg kampa ka nemačkom kampu. O, znam, sećam se te godine, sećam se. E sad ću da ti odam tajnu, lepa. Odaj, dragi. Ja sam bio taj s baterijskom lampom. Znači, tato su bez veze tukli. Ja to nikom nisam rekao do sada, lepo. Ja, to za tatu. Ti ništa ne shvataš, jel da? Pa ja se trudim, ja ne mogu bojiti. Nema veze. Ali ne znam kako bojiti. Se pokrije. Najzad sami. Oprosti mi, ja već kasnim. Taman sam bila krenula. Al dvoje se razbudili, tako nikad kraja. Oprosti, moram sjest. O, još mi noge klecaju. Životinja! O,
A kaj se tu može? Da li je noć kadra da sakrije nas i našu uzajamnu privlačnost? Ej, da nas obasija ujedno. Neka nas obasija. Da, ne moramo da živimo na krilima mašte, nego za nas i da... I za našu realnost razbuktali srca. Je, ajde kad smo kod srca, neka i to... Imam jedno iznenađenje za tebe. Ajde, daj mi ga. Hoćeš cigaru? Evo. A? Misliš da popušimo oba dva? Da. To će biti naša mala tajna. Pa dobro, sine, ili imaš vatre? Da. Jao, zaboravio sam šibicu. Gdje ćeš sad? Idem sada, evo, sad ću se. Primi se za pimpu. Malo sam nervozan, baš bi zapalio, da. Za nervozan nam je kod sad ću ja, evo, vidi, brzo ću ja da dođem. Brzo ću ja da dođem. Ja dobro. Znaš šta? Nije mi jasno šta ćemo da radimo sad. Ništi ne pada na pamet. Ne. Gde će ona pizda maserska? Ja volja što me uplaši. Otkud ti? Da bome da ne znaš. A znaš li gde je? Ne znam. Stari vodnik zna. Pa nećeš da mi kažeš? Ne znam baš tačno gde je. Ali znam s kim je. Nije moguće. Jeste, vala, moguće je. Pa s kim je? Ko? Pa on! Šta misliš? Pa nije moguće! Jeste, vala, ali tako je! E, odmah su mi bili sumnjivi ti njihovi časovi francuskog, zbog boljeg poznavanja Pelgeota i Renaulta jeboj Jules Verne. Pa namjerno je udarila u jelu onda kad smo bili na skijanju, samo da bi on nosio ako nije bilo snega, jer se seća žreta kurva. Ovdje su sad da im se krvi napijemo! Kontroliši se, Jagoda, molim te i budi gospođa kad ona to već nije. Slušaj vam, moramo prvo da ih uhvatimo, a onda da ih jebemo majku. Ne znam gde su. Znaš šta, čekaj samo da uzmem iz momčilove sobe nunčaku, pa tako naoružam i da krenemo u poteru, da speremo ljagu sa obraza, pa tako umi meni, da im se krvi napijemo. Jagoda, Jagoda, što se ranije nismo sreli, bre. A onda sam se u tom muzeju setio onog muzeja o kojem sam ti malo čas pričao i vukao paralele sa ovim ovdje. Izvini, to je bila mala digresija. I onda sam... Ti mene ne slušaš? Slušam, vidiš da sam se zanjela. Sam tak iscrpljena. Jeste, pa... Aj... Jeste, hoćeš da idemo da legnemo negdje? Gdje? Pa ne znam. Možemo do Tutača. Gdje? Dođi, sin. A, to je Tutač. Šta je bilo? Šta je bilo? Tutača je moja kći s jednim ogromnim dlakavim muškarcem. Au! Ne zna se gdje je, kome, ko i zašto. Jel gola? Ne, ne znam, ne vidi se. Ovo je tragedija. Jo! Više su se boli. A gdje ćemo sada? Gdje ćemo? Ne znam, ovdje ću uopće ne i bezbjedno. Vježmo. Samo još ovdje nismo tražili. A ovdje, kao što vidim, nisu. Nisu, joo, ja više ne mogu da podnesem ovu presiju i pretisak. Sve ću joj povraćam ovdje. Nemoj, molim te, ja. Madam, ti si meni lepo i da ju povraćaš. Jer tvoja lepota je realna.
I svaka koja se šminka, ja bi streljao odmah. Meni je žena najlepša ujutru. Kad je naduvena, onako sva podbula. A ne s oproštenjem posle. Sve to posle hemije i prevara. Što kaže naš narod, pola seka, pola poteka. Ja, Mojo, kako ti lepo razumski razmišljaš. Ništa to nema u knjigama dok čovjek sam ne uzme i ne shvati. Pa ja to stalno govorim. Da, da. Znam ja kako se tamo u toj kući prema tebi odnose, znam, znam. Marija Goda, da se mi kresnemo u znak odmazde. Dobre, Bojo, bre, nema, bre, nema smisla. Pa da. Pa, pa stajte, pa ja vam... Nisam te bre ni tako bre, sve ste iste, daj te boli glava sada. Zemelja šta tebi treba, nema ništa bez mešanije. Opa maco, častiš? Unutra kola je moj sin s jednom plaćenom prostitutom. Šta bi, je li kola? Pa ne znam, ajde. Ajde, molim te, reći, ajde, vidim. Ja, čekaj, molim te, nikad nisam vidio kurvu uživo. Ajde, bre, uživo da vidim, molim. Pusti, evo, evo, upala između sedišta, pokušava da se izvadi, znaš. On joj ne da, upravo, ne da joj kurvi, ona se drži za... Da ne njak se drži, ajde, ajde, ajde da beži. Čekaj, malo, molim te, znaš. Ajde da beži. E, dobro, idemo, hoćemo da se vidimo posle. Pa normalno, bre, molim. A, kurvom će i lepo, Sava. Gde si, bre, jebote? Ja, izvini, jebi govna. Lepo, Sava, po neki put ne ume da odmeri svoje reči. Vidim, bilo je uspešno, već i govoriš kao on. Šta je bilo uspešno? Pa susret sa neznance. E da, bilo je uspešno, ako znaš da je bilo uspešno? Onako, pretpostavljam. Jo da, biberićetno. Kakav petao, kakav poeta, al za malo. U stvari ne znam. U stvari, znaš zašto sam došla? Znam, hoćeš da mi kažeš nešto što ja ne znam. E da, neverovatno kako si pogodila i ja sam već bila zaboravila zašto sam došla. Ovaj, šta si ono rekla? A da, evo o čemu se radi. Sutra je nedelja, a nedelja je dan kada naši roditelji igraju tradicionalnu zanimljivu partiju zanimljive istorije i kada treba da mi prođe crvenkapa. Valjda geografije. E, da, Ljubra. Ujebote, pa ti sve znaš, da ti ne pričam dalje. Pa nemoj. E, pa evo o čemu se radi, slušaj. Onda nećemo moći da budemo kod nas. Jer će tata da nas rastavi na silu pa na komade ako budemo, ovaj... Šta sam ono htela da kažem? A, da! Da, da. Nemamo gde da budemo. Pa jel možeš ti da odeš negde da se grudvaš? Sama sa sobom, a? Da, da. Ali znaš šta, možeš da praviš i Sveška Bijelića. Da znači vješam garepu za nos. Pa šta nije u redu s garažom, lepa? Jo, pa ne znam, on se nekako tako usplahir i tamo i tutiče na mene tako da me sve žulja. I uopšte ne mogu da budem gospođa. Mislim, možeš ti? Evo slušaj, nabavit ću ti šargarepu, šal, ugelj, dugmeta, čak i šel. Dobro. Pristaj. Jo, Ružo, super si drugarica, majke mi, baš si super drugarica. U stvari, ja sam super, znaš? Ja sam mogla samo da te izbacim. Jo, ja nisam volila ništa da te pitala, zato što je sve ovo moje. Nije, šalim se, super si drugarica, majke mi, baš si super drugarica. Ko te jebe, super si drugarica? A gdje si ti noćas? Gdje sam ja?
Mislim, nije te bilo kad sam se ja vratila. A malo si se duže zadržala u WC-u. Imala sam tegobu. Kakvu tegobu? I što klozetu, ja sam ti muž, što se meni ne poveriš. Ne to zajme svijeta, nego trčkalica. A gdje si ti bio kad sam se ja vratila? Skokala me ona kisela voda pa sam morala na terasu, nisam više mogao da izdržim. Sve vrijeme si bio na terasi? Da. Da. Da vidiš samo kako sam ti ime ispisao u snegu. Budala. Daj. Kažem, toliko sam bio otekao da mi je ostalo i za jednu igru nula puta, ali sam izgubio. Nisam više mogao da mislim mnogo ladno na terasi. Tebi sad bolje? Bolje. Pa eto. Pa eto. Tako divno jutro, majku mu! Je, kao da se sve veseli novome danu. Da, da je proleće, sad bi sve bilo zelenalo 100%. Je, tako je lijepo živjeti bez straha od tenzije. Da, i uopšte nema napetosti među nama kao što ima među nekim drugim supružnicima. O, nikako. Evo, ja kad bih umjela da pjevam, sad bih umjela da pjevam. Da. Je. Idem da pomilujem našu čerku. Halo? Halo, jesi to ti? O, Isuse i Marija, dobro ti se javili telefonom, ja sam sad tebe htjela zvat telefonom, ja ne mre više ovo izdržat. Ovo je strašno. Počinili smo grijeh i bit ćemo kažnjeni. Voju izgleda da sve zna. Moguće i da ništa ne znali. Ne mrem izdržati tenziju, uzet će me ludilo. A zato si ti mene zvali telefonom? Pa, ne mogu ni ja više ovako da izdržim. U mraku sam, jer te zovem i špajza. Sve smrti na dušiju i ne znam koliko je vremena prošlo. 20 puta sam pokrešno krenuo gore da imam šibicu. Opet. Da, slušaj. Mislim da Jagoda sve zna. Kaj veliš? Možda i ne zna sve, ali tako se bojim za sebe. Ipak sam ja sam protiv nje. Ona spava sa kladivom ispod jastuka. Strah me je. Ne smemo više da se viđamo. Aj, Isuse, vidjet ćemo se sutra. Pa dobro, u redu. Ako ti hoćeš, hoću. Jako ih je. Hoću da kažem. Naša ljubav je iznad svega. Ma ne to, vidjet ćemo se sutra na zanimljivoj. Jao, moram da prekinem! Tako da je on meni više bio, više smo bili kao neka vrsta drugova, znaš, u stvari ne znam, sve to tako bez veze kada o tome razmišljam. Da, da. I sad posle kao ispulo da sam sve to ja rekla, čekaj da ti završi. I kao sad ispulo sve ja njemu, momčilo, da tebe sve ovo zanima? Pa ne. E, pa čekaj da ti završim. Pa čekaj da ti završim, bre! Meni je život sve. Ne, nije, nisam dobro rekla. Hoću da kažem, ja sam navikla da budem taj koji jesam. Mislim, jer šta imamo od života kad umremo? I uopšte ne verujem da ima života posle umiranja. To je tako glupost, taj život posle umiranja. Vidiš što, ja volim knjige. Jel voliš ti knjige? Mislim, jesi čitao da li su nas posjetili? Znaš tu knjigu, znaš da li su nas posjetili? Jesi čitao da li su nas posjetili? Jesi čitao? Ne! Ne, ja ću posle da ti prepričam, ja sam čitala, znaš što, ja obožavam knjige, prosto je gutam. Ne sažvakane. Ja, jeste, da, ne sažvakane. Nego, imam jedno iznenađenje za tebe. Sutra, dok ovi budu igrali ono, Ružica će da pravi Sneška. Vau! Ali Ružica će da pravi Sneška u dvorištu. Jao, super iznenađenje! Nisi čuo do kraja.
Dok Ružica bude pravila Sneška u dvorištu, pustit će nas gore kod nje, a ti ćeš tad od mene da dobiješ jedno iznenađenje, a to ne mogu sada ti kažem. Nadam se da je neka lepa knjiga. Nije, ja ću da ti dam nešto što ti još niko do sada nije dao. To što ću ja da ti dam, to će biti kao neka kruna naše ljubavi. Lepa, čuti, molim te, lepa. Čekaj da ti završim, nisam dobro rekla. Ću ti prvi tako ovo. Da će naša ljubav postati stvarno se izbaviti, Jagoda! Šta ti je to na glavi? Koje? To. Ništa. Ništa, dobro, ja sam mislila da imaš krvavu rupu na glavi. Ne. A dobro, ako nemaš, mislim, izvini što pitan, mi moramo da brinemo za zdravlje onog drugog supružnika. Šta bismo radili mi supružnici koji nemamo nikakvih problema sa supružnicima i uopšte? Jeste, Jagoda, sva sreća, lepo se živi. Možemo o svemu otvoreno da razgovaramo. Jer kako da ti kažem? Ja! Ja! Ja, ja maću ti manjku! Bliži sam. Halo? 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 Bojo, jesi ti? Da si pre 100 godina, zove me drug telefonom. Kura, pored tebe. Jeste, druže, jeste, jeste. Otkud ti je? Baš, ja mislim zovem tebe onako isto telefonom pričamo o stvarima, znaš? A tijela sam ja tebe još ranije da zovem, znaš, ali tek se sada ne svestio. Da, da, ove vežbe dobro ide. Ja sad, taj čuču u špajzu izajebrava neke ljude telefon. A onda se samo povredio onom teglom od euro krema sa patentom. Pa dobro. Tegla pade, razbi se, ubiću ga za teglu. Pa. Dobro. Znaš šta, Boja, ali ništa ne primeću. Aha. Znaš šta, oni su se krasnuli 100%. Jel? Pa, odlično. Odlično. A druže, a kad ćemo da se vidimo, a? Hajde da se vidimo sutra iz istog razloga. Jesi ti za to? Jesam. Ti za to, jasno, pa šta nas boli dupe, šta košta? A da, onda sutra. Sutra, sutra je zanimljiva. Druže, ne možemo sutra, sutra se vidimo s kumovima. Jo, zanimljiva, opet ću se brukam, ništa nisam učila, dobro. Dobro, voda, znači ništa od našeg viđenja jer ćemo se vidjeti. Onda, s Bogom, druže, nećemo se više nikad vidjeti. Boja, za ime svijeta, zakaj tak razgovaraš sa čovjeku? Mogli ste se lijepo vidjeti u ponedjeljak oba dva? Ne! Ne! Mrvaja principe. Ako ne mogu sutra, onda ne mogu nikad! Jasno? Jasno, Voja. Namjesto Voja. Eh, što ti je čudnovato ljudsko biće. Jer kad god nešto poželiš, onda to i dobiješ. A nije u tome stvar, nego tek kad dobiješ to što si želeo, tek tad shvatiš da si tek tada dobio to što si želeo. Pa nije meni samo do lepog ženskog tela. U stvari, jeste. O, ružice, ružice. Tek sada shvatam da je bolja i ružnija devojka nego lepša devojka. Pod uslovom da je pametna, kao što si ti, ružo, pametna i meni lepa. Jeste, tako se malo bez veze oblačiš, ali nema veze. I ti si super, i ja sad mislim na tebe, a ne na lepu više, koja je sa sobom uvek nosila lažne vrednosti uvijene u lepu oblandu. Porto Rico, Pariz, Po,
Poirot. Čekaj, šta ti je to Poirot? Kako kaj je Poirot za ime svijeta? Njega pitam. Lanina i banjsko lečilište. Meni se to ne važi, ali dobro, ajdemo već. Mogu da nastavim? Da, ajde. Hvala lepo. Biljka papaja. Životinja papagaj. Predmet pudrijera. Zanimanje nemam. Jel, kako to da ti nemaš zanimanje na p? Šta si ti mislio po tim? Pa mogo si, na primjer, pedikir, recimo. Sad ja. Ajde, Jagod. Poljska, Pirot, Pek, Pazova. Opo, a kaj je to Pazova? Planina. Pa mogla si planina pod planina. Dobro, dalje. Biljka paprika, životinja petao, zanimanje pivopija, predmet pas. O, pop! Predmet je predmet za zamisliti. Dobro. Pogrešio sam, tada sam da napišem psetu, ali nisam stigla, pa sam se tako da predstavim, da se važe. Ništa, 19:0 za nas, idemo dalje. Evo koga ti kut baš ke. Ona da ide, neko ostane. Čuti, momčilo, čuti. E, Pružo, ajde da ponovimo. Znači, ovdje ti je sve. Šargarepa, šal, ugalj, dugmeta, šerpu, jebi ga nisam našla. E, evo stavi ovu tvoju kapu, znaš, to je baš duhovito, tako. E, Družo, i nemoj da se vraćaš pre mraka. Pa to toliko traje. Pa toliko traje. Boga mi, ja bih rekla da će potrajati. Družo, ostavila sam ti neke divne časopise u garažu, znaš da to prelistavaš i tako. Ako najdu naši pa pitaju gde smo, no ti se kao pravi da ne čuješ, znaš, kao gluva si, tako. Eto, to je super. Eto, tako, ili ima još nešto, nema, onda... Na drugo nje, na drugo nje, na manče. Družo, ja ne mogu, je. Momčilo, samo da znaš, ako ostaneš, momčilo, prijatno ćeš se iznenaditi. Hoćeš da ti ja raspakujem iznenađenje ili ćeš to sam da učiniš? Molim. Kako gotovo? Ja sam završio. Ja počinjam. Karibu, Kraljevo, Krvava reka, Kordun, Kavurma. Opo. Oprosti, kaj je to Kavurma? Kaj je to? Biljka. Životinja! Kaca! Šta ti je to sad kaca? Pa kaca! Znaš šta je kaca? Životinja, kaca! Predmet, kutija! I za predmet imam još dva! Kvaka i kajš! Jagoda, nisi rekla zanimanje? I tu imam dva. E, odlično. Pa kaži ih već jedno! Dobro. Kurvar! I kukavna sam ti ja! I ja! Ma ja više ne mogu da podnesem kakvu si ženu u crno zavisno. Moje ruke su smrtonosno oružje! Da ja udarim! Dlake ne rastu! Pa i moje noge su također smrtonosno oružje. Jel? Da. To ja najbolje znam. Sram te bilo! Šta? Pa nije po konvenciji da koristiš hemijsko oružje. Šta si rekao? Ja! Stani, pokaži stil! Hoćeš? Hoću. E sad ćeš da vidiš. Ženo, stavi lonček! Jagoda! A ti ne znam da li znaš za ovu.
Oružje za dvojicu, a kafica za jednoga. Stara je duelska uzrečica i da znaš, pijem gorču. Znam. No jebate, ajde bre! Stani, ima gorču! Pa šta? Iseći ću mene! Oliver, ne čini to. Šta ti ima njemu da braniš da seče mene? On je moj čovjek, ima da seče kad on hoće. Seči mene! Seči mene! Ja ne razumijem niti tvoje riječi, niti tvoje emocije. Umiješ, jevit, ne umiješ da navedeš na tarabu, a? Kaj je to tarabu? Ovo će ti bati! Pardon. Kakav dabar jebote. Vi ste rekli dabar don. Evo sad da kažem dobar dan. Kakav dobar dan, vada dobro večer. Ko ste vi? Kako ste ušli u kuću uopšte? Mogu da sedem na ovu stolicu. Dah mi je poznat, ali čovjek nije. Kao da se znamo iz prividjenja. Čekaj, o čemu ti to govori, strani? Evo ovako. Moja priča počinje pred dalekih 21 jodinu. Koliko? 21 godinu. Kada počinje? Dobro, da, pusti. Mislim, tad počinje. Ovaj, zar vas taj datum ne posjeća na nešto? Koji datum? Eto, sad ste me zbunili. Ja se uvek zbunim, to uvek je i sada. Stranče, čekaj, ova soba je trebala da primi sve one koji bi duđi da se ograju na moj trošak, zato izvoli, nazad, na kladoću. Šta nemoj? Šta nemoj? Zar nam jeste surovo? Ali takva je naša zima. Po tome poznata širom sveta. Marš napolje! Izbacujte me sad, kad sam snašao ko napao. Šta? Napokon našao. Sve ove godine grizla me savest, jer sam učinio grozno delo. Nepopravljivu nepravdu koju sam sad došao da ispravim. Čekaj, da se razumije. Ti si, dakle, slao signale baterijskom lampom u pravcu nemačkog kampa, je li? Ne, ja sam patičar sa Mliti. Da si ti? Da, matičar sa Plitica. Ja! Pa jesu! Ja! Da, Mijana, je, samo si napisao. Ja sam čovjek, ja se promenio čovjek, šta ti? Tri dana pili koji je svečao sa vašim zakonitim suprugom. Jeste, nažal, jeste. Odnosno nije. Čekajte, polako, da mi vidimo od čega ste vi to tako umeđu vremenu drastično izgubili pamćenje. Pa sad ima nekoliko teorija, znate. Jedna su vezane za moje tragično detinjstvo, druge su opet vezane za tvrdnju da sam idiot, ali ja se najviše priklanjam onima koji kažu da sam se obeznanio od trava. To je sigurno. Da, kako bilo da bilo, vi niste zakonito venčani. Zakonito venčani, iako tako mislite. Kako nisu zakonito venčani? Kako nisu zakonito venčani? A vi niste žuževi i mene. Ko? Muževi i žene. Ja nisam žena, prosim, ali neko ja ću vam opraviti. Čekaj. To je su pauze između dva alkoholna magnojenja, shvatio sam da sam vas venčao sa ovom
Drugarica vas sa ovom gospođom. E, nemoj da mi sad kruči sam žep! Uzavno prezimate, a vas dvoje, dvojica, pošto niste najli prezimena, ništa. Što pričaš, čoveče, da li si ti normalno? Jel imate decu? Pa naravno da imamo decu! Ovo je onda nije, da nije ništa. Vaše dete je u stvari njegovo, a vaše njegovo. Nažalost, istina. I šta sad? Kad sam to shvatio, rešio sam da prestanem da pijem i da vas pronađem. Ali kako trezan nisam umeo da vas pronađem, ja sam opet počeo da pijem. Voćima sam se nudio. Šta pričaš? Čekaj, Kuba, molim se, samo da ja ležim. Jesi li treba da kažeš da se noćima budio? E, tačno sam to. Sad sam uvatio što sam ja da vam prevodim sve. Ali Tanju, najstrašnije slike su mi izlazile pred oči. Vaše venčanje, otac sa kukuljicom, majka jadna bez kukuljica. Moja majka! A onda najstrašnije slike iz mog detinjstva, košmar! Moje prve bombone sa likerom. A onda kako sam u špajzu krišao od majke pravo kitu. Kaj si pravo? Ne. E, nije treba da kaže da je krao pitu. Nije pravo, da je krao pitu. Volao kitu od majke. Kaj si volao? Ne mislim da je volao kitu, nego kaže da je volao pitu od kajsina. A posle nje vitu od pišanja. Misli, pitu od višanja. Kakva pita, kakve više? Šta kakva pita, kakve više? Šta kakva? Pa jesi rekao da voliš vitu od pišanja? Jesam. A mislio si na pitu od višanja? Jesam. A pre toga si rekao da voliš kitu od pajsija, a mislio si... Nisam ja čuo. Na, jeste, pa rekao si kitu. Rekao si kitu. Nisam rekao kitu, nego pitu. Kitu si rekao. Pitu. Kitu. Pitu. Rekao si da si krao kitu. Rekao sam da sam krao pitu. Ne, rekao si da si krao kitu. Ne, pa jedu, ja ne mogu da prevodim ovim uslovima. Nije to lepo. Pa jel ti nešto smeta? Ne smeta. Pa dobro, hoćeš nešto maštovitije. Ajde da smislimo nešto maštovitije. Ajde, ja sam kao neka opatica, a ti si kao neki mladi robijaš koji je zalutao u nepoznatoj šumi i onda se mi noću sretnemo, hoćeš to? Lepa, nisi ti problem, ja sam problem, znaš? Ja vidim da si ti problem. Nisam se spremao, znaš, ja kad ostanem sam u kući, meni to ide od ruke, razumiješ? A šta si ti mislio? Ti si mislio da ćemo mi da se skinemo, pa ćemo onda da igramo poker u oblačenju. Si uopšte siguran da istina ono o tebi i Violeti što si pričao na radnom zimovanju i ono o srednjoj medicinskoj iz Geteburga u hotelu Goč. Je sve ono što si mi pričao. Lepa, moram nešto ti pričao. Pa nema ništa da mi priznaš. Hajde da se ponašamo kao da se ništa nije dogodilo. A i nije se ništa ni dogodilo. Hajde, ostanemo u vezi kao dobri drugari ratatatirci. Otišao si nekad, a kako nekad. Bojo, jesi ti siguran da nećeš da ti prvo operem čarape pre nego što počnem da ih krpim? Da. A šta imaš da ih periš kad će opet za 4-5 meseci da se isprljaju? Jao, što si ti pažljiv i praktičan. I kako lepo i harmonično živimo u bračnoj zajednici. Baš dobro što se sve ovako pozitivno razrešili. Pogledaj, molim te, ono pismo koje ona kurva pisao Oliveru. Kako sam htjela da je išimam po tabanima, ali me sprečila moja, što ti kažeš, prirodna kultura. Draga, nek sve odnese rijeka bez povratka. Šta nas bi boli dupe za njihova pisma? A slušaj, molim te da ti pročitam, tako sam htjela. Kaže ovako, za tebe postoji druga žena, a ta žena je ispod mog nivoa, a ja sa njom... Ti čitajte moja pisma, to su moja pisma!
Oj! Kako da ušmrče u sred kuće, bre? Šta nije vidio sam da šmrče, bre? To se veći kao ovo izvod u tuđoj kući. Pod jedan, ovo nije tuđa kuća. A pod dva, malo sam te ja ispustio ovih zadnjih godina. Koliko imaš slabih? Hm? Koje su ti osnovne sklonosti? Kad ćeš da se želiš, sine moje? Uvijek sam hteo da imam sina da bi mogao da ga oženim. Sine moj, tvoja svadba će trajati godinama. I obuhvataće nepregledne mase civila. Jao, jao, opa su pa nek se peni, nek se zakosi na ženi, sve se slaja domaćine, dajde vam rakičine, udri kume, žešće, žešće, svire, sviče, kukuljašće! Ali poslušaj me, sine, nemoj da se zalećeš, još si mlad. Jovo, svaka ti čast, svaka ti čast. Nego čekaj da ja njega pitam, šta ti misliš po tim tvoje pismo? Moje pismo, šta si kopao po mojim stvarima? Njeno! Pod jedan, u ovoj kući od danas nema više moje i tvoje, ima samo moje, jasno? Pod dva. Vojna vežba će se održati 26. u 6. ujutru. Nemoj da mi neko slučajno dođe s klopama i kišobranom. Jasno! Jasno! Kako ću to u ličnom vodu već govati? Svakati, mama, kaj? A što mene čeka Voja ovoliko voli? Pa otac ti je! Draga, da. Koliko puta sam hteo da ti kažem, koliko sam bio tronut onim tvojim prvim pismom. Znaš, koju si mi onako stidljivo poturila u onaj udžbenik francuskog, na onom času francuskog, koji slobodno mogu da nazovem sudbinskim. Ali to ti nisam kazao jer sam zaboravio, sad sam se setio, pa ti eto i govorim. Dragi, nisam ja tebi napisala pismo, već si ti meni napisao pismo, osobito nježno i karakterno, koje me inspiriralo da počnem o tebi razmišljati kao o čovjeku uzbudljiva intelekta i nepatvorenih strasti. Ali draga, nešto mi nije jasno, ali to je ono pismo koje ti spominješ kako smo tako blizu, tako daleko, u kojem spominješ moje guste obrve. I kako je pored tebe žena koja je ispod tvog nivoa, s kojom nećeš i ne možeš da se takmičiš. Kakva je žena pored mene i kakve obrve? Ja međutim uopće ne znam za pismo takve sadržine. Draga, ja zaista ne razumem čemu ovi demanti, ove uzbudljive činjenice. Percipiram da si ti pod utjecajem opće psihoiscrpljenosti napravio konfuziju. Nisam ja tebi pisala pismo, već si ti meni napisala pismo, osobito nježno i karakterno. U kojem sam ja na gondoli ljubavi. Draga, takvo pismo ne postoji. Kaj veliš? Želiš ga vidjet? Apsolutno. Sad i ovdje? Da. No, izvoli. A? Otkako sam ga dobila, ja ga držim tu na svojemu srcu. Dobro, igramo se binga. No. Dobro. Kaj je ovo? Ovo je ona razlika koju sam zaboravila platit. Idemo dalje. No, kaj je ovo? Uzneću se iznad tebe kao zvezdana ptica koja se prolomi kroz oblak i odneću te u nebo, kaj je? Zašto se u ovoj kući stalno diraju moje stvari? I zašto ovaj čovek pretura po moju unutrašnju intimi? To može samo moj ginekolog. Lijepo sam vam pisma, puna strasti su tvoja pisma. Jeste, ta pisma su moja. Pisma su samo pisma, puna strasti, a ne onaj koji ih je pisao. Lijepo sam, ja sam te rodila, ja
ću te i ubit. Pa razbolj vas je, ćeš se. Da, da, da. Da, da, draga. Draga, Bože, nema nerviranja, nije dobro za te dogovori. Sad ću ja nju da sredim, ništa se ti ne brini. Ništa se ti ne brini, samo ti sedi. Neće sjedi. Ona sa nama tako balavica jedna. Je. Sjedi, ništa se obite ovdje. Slušaj, Malecka. Šta ti podrazumeš po tim moje pismo? Nije tvoje da se baviš strastom! Ja kao otac ženskog deteta nju razumem. U redu, bit ću blagonaklon prema svakom treningu harmonike crtanju goblena, u redu. Nema problema. Ali, ako mi dođeš u drugom stanju, ja ti dobar stojim. Možeš u prvu samo poslugu. Prvi jogurt koji je najviše nabubrio ponest. A možeš? Ono mi više ništa ne pada na pamet. Živa mi ne dolazi kući. I ćeš s nama da se kašloj si. Mama, ovaj naš komšija je malo odlepio. Neka, neka, ti to sad ne možeš da razumeš. Suviše si mlada. Idi igraj se s drugaricama. Ne misliš da si ipak bio odveć grub prema njoj? Ona je ipak samo dijete ženskoga spola. E, moja draga, ne znaš ti kakve igre igraju ta deca. A lepo sam te molio, nemoj da joj kupujemo sat! Ne pomeni mi sat! Sat, sat, sat! Zašto me ta žena ne privlači toliko? Reči njenih pisama bude u meni najtananije osjećanja i mio zvuk radosnog srca. Zašto ta pisma toliko voli? I stalno ih na novo čita. A nju ne voli toliko. I nikad je na novo ne čitam. Mnogobrojni su problemi i dileme koje me sada pritiskaju. Gotovo je! Od sad ću biti žena! Kad nisam u stanju da budem muškarac, tako mi i treba. Svi će mi se smejati, a ja ću samo još više da se propijem i postaću prava alkoholičarka. Tako mi i treba. A lepo mi je rekao Vesko da će da mi izrastu dlake na dlanovima. Ali ja ga ne slušam. Sve mislim, Vesko se zajebava, a ne shvata metaforu i poruku prijatelja. Gde je čovek koji je pisao sva ova pisma? Gde je umeđu vremenu nestala ta strast? Zašto si mi sve vreme lagao? Zašto odbiješ moju ljubav? Gde? Lepo, ja nisam pisala ova pisma. Jo, bestidnice! Još i lažeš! Ti lažeš! Ja nisam pisala ova pisma, ova pisma su pesme, pisma... Moje pisma su pesme, pisma, ovo je čista proza koja čak idejno i sadržajno nadrsta snagu mojih stihova i celog opusa uopšte. Sestru slatka, odakle ti ovo? Pa gde si mi slao? Slala ta pisma! Ja ne mogu da shvatim da neko tako bezočno poriče da je drugome slomio srce. Gotovo je, gotovo je, ja više nikada neću moći da volim do četvrtka. U stvari do petka, ne znam, vidjet ću posle. Jo, lepo, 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 kako mi da je mene žao. Lepo, ja nisam... Ne seri više! Ne seri više! Znaš? Moralni patuljke jedan! Sad kada sam ostao sam, izgleda da je u ovim pismima ključ rešenja svih odgovora. Ovoga mi štita. Ovo mi je stil izražavanja od nekud poznat. Čekaj, ako je ona ta pisma dobijala od mene, a ja nisam slao ta pisma, dva mi se pitanja nameću, a jedno postavlja. Ko i kako je to mogo da uradi? Izgleda mi se dva pitanja samo nameću. Čekaj, ja sam ih davao Ružici,
a ona su sa promenjenim sadržajem stizala do Lepe. Čekaj. Pa jedina karika i veza koja nedostaje je Ružica. Pa to je ono pisalo! I prvo pismo meni, i pisma Lepo i u moje ime da se ne bih obrukao. Pa ona voli mene! A ja volim nju i njena pisma! A on ne voli o tragična zabludu! Pa ja sam ipak muškarac! Samo Lepa nije prava žena za mene! Nego je to Ružica! Gde mi je Ceton? Koliko nismo ovako posedeli zajedno. A kažem ja Jagodi, ajde Jagoda da se vratimo na Ljutiće se kumovi. Jeste, ja kažem svoje Francuaz, pa nismo se videli ima tome. I šteta da se ne posećamo kad smo tako blizu, makar da pročaskamo. Ja i vas nema! Sto godina! Kad bi reke dvaš narod u istoj brekuće živimo. Jeste, ajde, živimo! Čin, kad bi reke naš narod. Baš ste se lepo smestili ovde. Hvala. Baš ste namestili kao po mom ukusu. Jeste, mnogo. E, vidio sam vam sina malo pre. A što je izdžigljo. Sećam ga se kad je bio ovoliki, da, sad je ovoliki, da. Pa da, deca rastu, šta ste. Rastu, deca. A vaša mala kako je počela da izlazi s momcima? Kad mi reke, vaš narod, djece su naše najveće blago nama picama po zelenim šumama. Sve kaj nama treba, dobivaju s neba. E, živeli, ajde, živeli. Lepo ste se smestili, lepo ste. Hvala. Kube, za malo zaboravim, molim te, možeš li da mi pozamiš one moje gjedore? Moram da popravim nešto, ona moja kola, pa... Ma naraska stvar, kume, ko će kome nego svoj svoj. Da, dobro je. Samo znaš šta, ne znam tačno gde su sada. Znam ja gde su, špajzu iza novina, tamo. Jo, pa mi baš zaseli, ajde, terajte nas, terajte nas. Eto, sad znate gdje smo, pa izvolite navratiti. Mi isto kod nas doviđenja, doviđenja. Ajde, kuma. Doviđenja, pa dobiti vi kod nas, ne samo vi kod nas vam vrati. Ružo! Ružice, nemoj da ideš, ostani. Zašto? Ja mislim da je visoka kirija lažni izgovor i izvlačenje, da ti u stvari ne možeš i ne želiš da ostaneš jer si ponižena i uvređena, ali ja sam se sada dovoljno preobrazio i zato te molim da ostaneš. Svi te molimo, i Soni i ja. Ti misliš da je lako da zaboravim na sva poniženja ili si se ti dovoljno preobratio i sad treba da ostanem s tobom u večnoj ljubavi? Ma nemoj da me moram. Molim te, Ružo, ostani. Ali zašto? Nemam razloga. Soni kleče pred tobom i kune ti se na večnu ljubav. A celu prošlost ne poriče, već i pripisuje tragičnoj zabludi. Nije to tragična zabluda, nego smišljena, pa potom nekontrolisana pohuta i to na mom kraju. A niče nije bilo! Soni nije mogao da prevari svoje srce i zaboravi na nježne reči tvoje ljubavne poruke. Kakve poruke? Misliš da ne saznadoh ko napisah sva ona pisma? Ko mi je stvarnu ljubav nudio i darivao? Ružo, ostani. Momčilo, ne znam. Moram dobro da razmislim. Razmisli, Ružo. E pa, ne. Kako ne, Ružo? Nakraj sela Čačeva mehana, Ružice! Kuda idu dine svinje, Ružo? Kaži zašto me ostavi! Mori, idi me u pizdu, mat. Baš su fini ljudi. Je, kakav kultiviran i rafiniran svijet. Ma ne, Voja je baš laf. A meni Jagoda, kao sestra. Razonodi smo, jel možete? Jeste, i dugo smo ostali, kakav. Prijatelji,
lijepom društvu vreme leti, to nema. Moralo bi... Možda ću borosane da ti kupim. Da. Kažu ti, moralo bi češće da ih posećujemo. Pa jest. E, ali... Kako da se pogodi da s njima baš delimo kuće? Pa mislim da smo morali s nekim, ali sa njima, pa to je... Pa jest, da, ti me samo pričekaj da se pripremim za san. A onda ću doći da te skrckam. Neka, draga! Ne moraš da žuriš. Čekat ću te ja, tvoj krcko raščić. Alo? Alo? He, ti si? Ja sam. Kako si? Pa, mislim... ja vidim, nešto sam razmišljao, pa sam mislio... Šta, šta si razmišljao? Šta? Jao, vidim i ti si razmišljao. E, pa kad ćemo da se vidimo? E, jesi i ti za to? Ako si ti za to, ja sam, pa šta nas boli dupe šta košta da košta. Pa kad ćemo da se vidimo? E, znaš šta, ja imam sutra vojnu vežbu, znaš. Aha. Jeste, kada? Ujutru. Ujutru, to je sutra. Sutra, ujutru, pa ja ću da stavim saksiju prvo. E, maco, bolje tušiju jasnije. E, dobro. Neka, Jagoda, ja ću bliži sam. Halo? Voja, ti si. Kumo, otkud ti, kumo? Kak si, kaj? Dobro, kumo. A sam ja isto mislio da pozovem tebe, znaš da onako pričam o tebe. Voja, imam jedan problem, moramo se dosta hitno vidjet, kaj veliš na sutra. E, ja sam isto mislio da se vidim, ali znaš šta je sutra, treba da idem na vojnu vežbu, ne znam šta ti... Mada smo uvežbani fenomenalno, znaš. Vrhovni komandant je oduševljen, pa onda možda i ne moram. Voja. Da. Daj, dođi da se izbambusam, onda... Ne moram više podnositi. I ja jedva čekam da se izbambusam oko ljudi, a ono više... Onda sutra.